Pozdrav svima, ovom prilikom bi želeli da predstavimo jednu mašinicu iz naše prodaje. U pitanju je mašinica Firmes Pro serije Boxer, zadnja kočnica konkretno je u pitanju. Mašinica dolazi sa grafitnim telom, grafitnom špunom, unapred je namotan najlon već na nju, znači tako se prodaje. Mašinica može da se kombinuje sa levom i desnom ručicom, spada u jeftiniju kategoriju, dolazi u veličinama 20, 30 i 40. Ovu mašinicu predlažemo početnicima, mlađim ili najmlađim generacijama i onima koji ne žele da ulože preveliku svotu u ribolov. Hvala vam na pregledu, pratite nas i dalje na Facebooku i na YouTubeu. Pozdrav!